Nova lekcija, glagoli, sadašnje, prošlo i buduće vreme. Glagoli mogu označavati prošlu, sadašnju i buduću radnju, stanje i zbivanje. Zato oni imaju posebne oblike koji su u gramatici nazivaju prošlo vreme ili perfekat, sadašnje vreme ili prezent i buduće vreme ili futur. To ćemo i da zapišemo. Perfekat, prošlo vreme, perfekat, odnosno prošlo vreme, označava radnju koja se odigrala pre trenutka govora. Uzet ćemo primer glagol pevati. Ja sam pevao, ti si pevao, on je pevao. Mi smo pevali, vi ste pevali, oni su pevali. Znači, radnja se već odigrala. Ovaj primer koji sam upravo izneo možete zapisati u sveske. Dakle, ja sam pevao. Ti si pevao. On je pevao. Mi smo pevali. Vi ste pevali. Oni su pevali. Još jednom se podsjetimo, perfekat, prošlo vreme. Ova radnja se već dogodila pre trenutka govora. Prelazimo na sadašnje vreme, odnosno prezent. Stavite novi kvadratić. Napisat ćemo prezent. Ili sadašnje vreme. Prezent ili sadašnje vreme označava radnju koja se dešava u trenutku govora, odnosno sada. Šta ja radim sada? Ja govorim, ti govoriš, on govori, mi govorimo, vi govorite, oni govore. Sada, u ovom trenutku se događa. Zapisat ću. Ja govorim. Ti govoriš. On govori. Množina. Mi govorimo. Vi govorite i oni govore. Još jednom, prezent, odnosno sadašnje vreme, govori radnju koja se događa upravo sada, u ovom trenutku. Kada prepišete, prelazimo na sledeće. Još jednom ću ponoviti, vi imate mogućnost stopiranja videa, zato je objavljen na YouTube kanalu, kako bi stigli da prepišete. Znači, nemojte žuriti, pa da nešto ne stignete, pustite video dalje da teče. Stanite, zaustavite video, lepo napišite u vaše sveske uredno, pustite video dalje i nastavite da slušate. Treći kvadratić jeste futur.
Futur, odnosno buduće vreme. Futur, odnosno buduće vreme, označava radnju koja će se dešavati u budućnosti. Tek će da se dogodi. Evo recimo šta će se dogodi, ja ću vas ocenjivati. Ja ću ocenjivati. Ti ćeš ocenjivati. On će ocenjivati. Mi ćemo ocenjivati. Vi ćete ocenjivati. Oni će ocenjivati. Znači radnja koja će se dogoditi. Ja ću ocenjivati. Ti ćeš ocenjivati. On će ocenjivati. Množina. Mi ćemo ocenjivati. Vi ćete ocenjivati i oni će ocenjivati. Kada prepišete ovo, otvorite radnu svesku. Dakle, radna sveska, strana 39. i 40. 39 i 40. I uradite zadatke. Kada ih uradite, fotografišite, šaljete meni kao i svaki dan. Vidimo se sutra.